I pozdrav svima, ovde Ćira, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu znači ćemo pogledati što je slupan Mercedes, tačnije nisam ga ja slupao, nego deda, neka ga žena udarila, nemam pojma, znači to je bilo pre fazu možda nedelju dana, možda i više, ne znam tačno kada. Sada ću da vam pokažem vrata kako izgledaju i tako dalje, da vidite znači gde je udaren i tako dalje. Mislim, neka žena ga je tamo udarila, nemam pojma, zato što je vozila automobil sa klompama, tako da preporučujem, znači nemojte u papučama da vozite auto nikada. Znači, da li ga je udarila, tela da se parkira ta žena i slučajno joj je skliznula noga sa kočnice i ona ga je udarila, tako da sad ću da vam pokažem, vrata su mi u garaži, mi smo to već popravili, nisam hteo da snimam sve to kako se popravlja ovo ono, tako da sad ću da vam snimim da vidite kako izgledaju vrata i kako izgledaju sada kada su popravljena. Znači nisam, kao što sam rekao opet, nisam uspeo odmah da snimim sve, zato što trebalo i da se popravi ovo ono, ključ je ovde, tako da sad ću da vam pokažem kako to sve izgleda i da vidite delove, tako da ono. Ok, znači evo nas u garaži, sad ću da vam pokažem znači delove od Mercedesa, znači bukvalno je sapaljen, znači evo ovde neka guma kao što vidite, inače ovde je Beta 1 da znate, ako želite klip sa njom i to ću da snimim, evo ovde ova lajsna. Ovde imamo neke zvučnike, nemam pojma, to je sve otišlo, vrate, znači to je moralo sve da se zameni, znači zvučnici, evo kvaka, znači kvaka, otišla i kvaka, evo retrovizor kako je pukao, znači sve je puklo, otišlo u đavola sve, inače evo ga, retrovizor, kako izgleda, znači ono, vrate, s ove strane, vidite, i ovo je ovde puklo iznutra, pitaj Boga šta se sve desilo. I evo su vrata, znači da pogledate kako je udaren, znači bukvalno nema ništa, to su ta vrata, znači malo je prašina napadala na vrata, bukvalno znači kada je ona njega udarila, njen auto je udario ovde i ovako je sve ulubio i nije imalo šanse da se ispravi, morali smo da kupimo nova vrata, to je splatila je ta žena, tako da veliki pozdrav za tu ženu. Inače ovde imamo, otišla mi je, kako se to kaže, što ide na točak, nema pojma, ne znam kako se ovo kaže, mehaničari će da znaju, ja tačno ne znam kako se kaže, znači to je otišlo, tako da morali smo i to da zamenimo, znači bukvalno vrata su otišla u haos, znači morali smo da promenimo sve to, onako je baš bilo sve, pogledaj, znači sve je izgrebano kao što vidite, znači vrata su sjebana. E sada ću ja da vam pokažem kako izgleda kada smo ga sredili, malo da ga provozamo. Ako želite neke klipove sa Mercedesom, obavezno lajkujte klip, šerujte, subscribeujte se na kanal. Video sam da dosta ljudi nije subscribeovano na moj kanal koji gledaju moje klipove, tako da ako se nisi subscribeovao, šta čekaš, subscribeuj se na kanal i uživaj u klipovima. Tako da, eno su tamo vrata što sam pokazao. E, sada ću da vam pokažem kako izgledaju vrata kada su popravljena, nisam to mogao da snimam sve, znači bio sam iznerviran, razumete, ne znam, morali smo u policiju tamo, nemam pojma šta su sve radili, tako da nisam mogao to sve da snimam, inače Ford je tu, radi i on. E, sada ću da vam pokažem, znači kako izgleda Mercedes sada, inače kuća je i ovde, tako da ono, dođite svi da se slikamo, to ni slučajno, spravam se. Znači, evo izlazim na kapiju i sada ću da vam pokažem kako izgleda Mercedes kada je popravljen, samo da okrenem kameru, tako da lajkujte obavezno klip, subscribeujte se na kanal, to nemojte da zaboravite, sutra ide klip sa bazenom, bit će neka ludnica, sprnja, tako da ono. Merdža je ovde kao što vidite, evo ga ovde i sada ću da vam pokažem kako to sve izgleda kada smo popravili, znači bukvalno nema nigde ništa, sve je elegance, znači sve je elegantno urađeno, znači sve je popravljeno, tako da evo kako izgleda ta strana gde je bio udaren, znači bukvalno se ne primećuje ništa, samo moram da mu zamenim, kada smo kupili vrata, znači moram da mu zamenim ovaj karbon, da stavim ovaj karbon, ako neko zna gde ima da se naruči ovaj karbon, neka obavezno pošalje, kako se zove, neka pošalje meni na Instagramu da zamenim taj karbon, inače, znači vrata su perfektno urađena, znači kao što možete da vidite, znači sada sve radi, inače moram ovde lajsnu da mu radim, ima one, kako se kaže to, aluminijumske lajsne, hromirane kao lajsne, to moram da mu stavim tu, gume su ovde, neki kamen ovde ušao, vrate, čekaj da ga izvadimo,
znači kamenče, alufelne, znači bukvalno, e da, znači to sam hteo da vam pokažem. Evo malo je i ovdje udaren, znači evo na aluminijumsku ovu, kako se zove, na alufelnu, pogledajte kako je udaren ovdje sa, verovatno njen auto. Znači tako da je i točak bio iskrivljen i unutra paknovi, sve živo, tako da ono, ovdje je malo ostalo da se sredi, ali to ćemo da sredimo, tako da bukvalno je kao nov sada i može da se vozi, jebi ga. Znači sada ću da uđem u automobil, da vam ja, da to jest da vas ja provozam, tako da idemo da gurnemo ključ, znači moram da sredim automobil, baš je sve, znači prljav je mnogo, brate. Stavio sam u nove kočnice, znači kočnice su nove, pa paknovi škripe, tako da ono, idemo polako pozadi. Vozimo pomoću retrovizora, znači neki put se i okrenemo ovako, brate, ali većinu puta vozimo ovako pomoću retrovizora, tako mi je lakše nekako, nemam pojma. Znači sada ću malo da ga cepnem, samo da vidim da li nema neki auto, nemam auto, ćao ćao. Znači sada ću da malo da ga cepnem, da ga isturiram, što bi se reklo, tako da ono. Sada ću da vam prebacim prednju kameru da vidite kako ide. Inače ako želite neke klipove sa Mercedesom, obavezno lajkujte klip, znači evo ga, merđa tu. Znači lajkujte klip, subscribeujte se na kanal i pišite mi dole šta želite sa Mercedesom da snijam. Znači ovdje je malo veća krivina, mora se koči, znači samo lagano pustite, što bih rekao moj instruktor, znači pustite auto neka klizi, brat, znači pustite auto neka klizi, on sam ide, brat. Sad ću da izađem na glavni put da vam pokažem kako malo ubrzava ovo, ono, razumete, pošto je ipak bio sjeban, desni točak mu je malo vuku u stranu. Ali ja se nadam, evo ovdje neki traktor, nešto se radi, brate, nemam pojma. E, sada ćemo malo da izađemo na glavni put, znači evo ga glavni put ovdje. Uf, neka rupa bila opasna. Ok, znači evo ga glavni put, imamo auto ovamo, ok, ovamo nemamo auto. I dobro je kod automatika što može on sam da stoji ovdje, razumete, znači on sam ovdje stoji i ne može da se vrati, tako da zato što je dizelaš, tako da ono, ajmo malo da vidimo kako ide. Ne nabijam gas, znači onako u patos, da znate, ne vozim ga toliko baš brzo, zato što neću da silim automobil za džabe, ali ide lepo, brate, lepo vuče, zato što je lak, nije puno težak, moram da kočim zato što je ispred mene automobil jedan. Inače, kao što vidite, nije u sport modu, sada je trenutno u ovom modu W, to je kao elegantna vožnja, a kako se zove, S je kao snow sport mod, tada vuče mnogo bolje i jače, tako da evo ga ovaj skreće, ja dajem žmigavac, kao da ga preteknem, da bude sve ispravno, onako školski, tako da ono. Ok, inače pogledajte gorivo. Znači gorivo na nulu, brate, ja ne znam, nikad nemam gorivo u automobil, ne znam šta je ovo, brate, troši 30 litra na 100 km, tako da ono. Ništa sabijači, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, znači ako vam se svidio ovaj klip, lajkujte ga, šerujte, subscribeujte se na kanal, pokazao sam vam, znači mogao sam da snimam i tada kada sam slupao, to jest kada je dedu udarila ta žena, mogao sam i tada da snimam, ali nisam mogao, kažem, bio sam iznerviran ovo ono i nisam stigao sve to da snimim, tako da sada sam vam pokazao šta se desilo uopšte sa Mercedesom, tako da lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal, sutra vas očekuje luda sprdnja sa bazenom, vidjet ćete šta će biti, tako da to bi bilo to, a mi se vidimo u sljedećem klipu i poz. Ne mogu sa drugu ruku, zato što vozim, ja mi ga vratim.